kliknuo sam start recording, umjesto start streaming. A nebitno je, Boris, ja sam krenuo već, aj sad. Aj, jak jop. Opala. Hvala Miloše za subscribe, evo te. Insta subscriber. Boris, brate, javi se u chatu, evo te, nemoj, Halo? samo mi se subscribeš. Aha, to ti njemu govoriš, okej. Okay. Wow. Tasteless bog igrice, opa. Pozdrav svima. Marko Vrban kaže jedan. Ne, ja ne vjerujem što mi neki lik došao Tasteless bog igrice za zove. Evo me, tu smo, igramo malo solo queue. Pozdrav za najbolje Gadi Kerija. Pozdrav za Dimitrija. Hello, Bruiser. A, moram prekinuti da čitam komentare, to je malo cringe. Što? Pa, kaže mi neki lik hello Bruiser ili da ja kažem hello Bruiser, onda treba sam kažem pozdrav za Burazera. Ne tako. Pozdrav svima. Pozdrav svima koji su došli i hvala svima. A gdje si igrao prošle sezone u Fenerbahču? Hoćete Go for LOL streamat nekad kao šajim se tim? A, vjerojatno ne, ja mislim da je to Go for LOL, sad fucking hard bad. Mislim da se ne dobije RP više od Go for LOL. Ne dobija si ni RP, ništa se ne dobija za Go for LOL. Mislim da zato niko ni ne igra Go for LOL. Malo imamo sad long queue timer, pošto je Stefan previše high-ela za me. E, kad smo već kod queue timera, imam dvije kutije da otvorim, tako da radim unboxing na streamu. Uuu, ozbiljno. Čekaj da li imam kutije. Project Ash. Uuu, jebo, to je dobar skin. Sam to dobio otključan odmah, nisam. Ajde, još jedan. Dobio sam još jednu kutiju i ključ. Eka, odlično. Mogu da radim čestam. Još jednu kutiju i ključ. Ajmo još jednu. Talona, sranje. Pa dobro, nije loš. Ajmo da rerolamo neki skinove. Da kaže baka na vaš game. Rekao da smo topina. Ja rekao ono, okej, vrlo. Ja iskreno nisam bio zadovoljan svojim gameplayom, ali dobro, naprijedit će se to vremenom. Trolo je Nikola. Au, mamu, vam jebem Lord Dariusa sam dobio. Enchantamo Eka. To onaj prvi skin za Dariusa, ili šta? Ovo disenchantamo. Kindred fucking useless. Mišljenje o Senni i da li je bolja kao ADC ili support, inače svaka čast, hvala. I mislim da je bolja kao AD carry, ne igra se kao support. Je. Yeah. Buras, koji je ovo fucking Q, jed? Dva minuta smo in Q, šta hoćeš? Ma gotovo je, brate, ja meni prošli game ovo je bilo po dva minuta Q. Evo. O, evo. Da smo već kod njega. Imamo god squad, jed. Je li jema? Ko nam je timo? Ko su ovi ljudi? To isto si pravi. Actually me hard nervira onaj. Pajim se. To smo mi. Ko te nervira? Nervira me Aphelios, onaj pak sa turetima, vrat. Pa se to uvijek dešava ili šta? Ne znam, bukvalno randomno se samo dešava. Ali meni se desilo, igrao sam ga juče, posljednji turret nestane odmah. Posljednji turret i onda radi turret i čim neko priđe odmah nestane. Ali razumiješ, ne znam zbog čega se to dešava. I to stalno kad imam onaj sniper turret. Razumiješ, a pa kad posljednji sa crvenim, onim sranjim onda radi. I ja rekao, koji ćeš mi kurat sad, jel? Pa možda su htjeli da ga nerfuju nekako, jedno su sjebili sve. Da, ga nerfuju da ga disabluju skroz. Rešio si level up, ma level down, am I right? Oh my god, Stefane, nisi smeo to da kažeš tako ozbiljno, brate. Šalim se, volim ja level up, oni su iz Novog Sada. Pozdrav za Novi Sad, jel da? Nisam sponzorisan od strane Novog Sada, ali... Ako želite se preseliti u Novi Sad, link in description. Šta si igra? Ja igram Kaisa, buras.
A će mi stvarno igrati Kai'Sa mid? Da, da, pa igra, pogledaj mi match history, samo s Kai'Sa mid. Kai'Sa igram samo mid i svaki game sam pobedio. Pozdrav care, pozdrav Yasuo Power. Cepa jedan game sa Senom danas, Bura, misli, ako misliš na ovome, na streamu, svaki game je fucking banovan na Senom, bukvalno. Ili je first pick one. Ezreal, Bura, neću igrati Ezreala, Ezreal je hard shit here. Igro mi je, Toaster i Kaori su mi igrali Little Tempo Ezreala. E, da, to sam vidio da igraju, da. Ali to igraju Koreanci, Little Tempo Ezreala. Poz svima. Auu, imamo pop i top, brate. Nju će preston povati ovaj set, sigurno. Oh, bože. Koja sam divizija? Master, valjda. Master 30 pojena, nešto tako. Technically, Grandmaster sam. Ušao sam u njega. Pokolno pop, imaš jedan pojena, ušao si u Grandmaster. O, ne, znači, pokolno sam. Mi imamo vremena do 7. Tako da ovo će biti short stream. Po meni inače svaki stream, dva sata. Nije ti nijedan short stream, Stefane, ti si tryharder. Ne, pa svaki stream je dva sata, 15 minuta. Ti baciš dobar gameplay i onda odiš. Pozdrav Kraljino, pozdrav za tebe, druže, moj brate. I hvala ti što se subscribe-ovo, jebote. U, imamo Jintaro Kujo, jebote. A.K.A. Jesus Christ himself. Pozdrav, Dino. Nikolaj, ovo me zna, jebote. Who that? Ja nisam Nikolaj, ja se neću javiti uopšte, jer to nisam ja. That's not my name. Say my name, bitch! Ajde, ovo će šta ti banuješ, mene? Visina. Okej, ovo je banuo set. Ja onda banem gospođicu. Komentar na meč od sinoć, loše smo igrali, po meni. I onda ja trolujem kad pričam nešto, da? Mislim, taj game je trebao biti gotov 15 minuta, ne 25, iskreno. Teška meta zato. Gameovi su duži. Average game time u LCS-u je, u LEC-u je 40 minuta. Šta mislim o zvezdi? Pa hard sam pogrešio, se ogrešio na mate-a, mate Isus jebate. Pa to ćemo vidjeti i u četvrtak, zar ne? A da, igramo protiv Zezde, evo te ne zaboravim. Kako se zove? Mate Isus Hrist, jebat. Nikola, jedan game je pitanje. Fucking prestompova Solius, mada Solius bacio Intelicu, jebio. Ola je weird champ. Da, stavim samo TP i onda ću promijeniti samo da bi znali da sam ja mid lane, razumete? To mi je obično bila strategija. Kakva je Kai'Sa u Cassiopeia mid? Decent, brate. To je bilo troll pitanje, nisam očekio pravi odgovor. Nope, I no longer play this, pa naravno kad je fucking useless here. Ignoriš ga šta pričaš. Pitaj Stefana šta misliš o zvezdinom top i JG. Evo ga Nikola Bog, ne Bura, Sisi Bog. Mislim da je top ok, jungle nije mi toliko opasno. Nisam igrao puno puta proti njega. Bura, taj Lee Sin kakvu montažu se napravio, znači... Ma, ceo je bio Lee Sin. Ti, Stefan, imate isti glas. Aaaa, ne, to su ljudi rekto, svi kažu. Stefane, kad ćeš to da operiš glas, da nemaš isti glas kao ja. Ali to je samo preko mikrofona, nije... Samo preko mikrofona, IRL sigurno nemam isti glas, ja mislim da taj njegov mikrofon je hard. Šta? Pokrao moj glas, pa zato. Pokrao je moj glas. Da, okej. Fortuna eSports, Nikola mod me odmah. Buraz, brate, evo ti moda koji će. Aha, Fortuna eSports je na Nikolom streamu, ne znamo. Zna se koga volji, zna se koga više volimo. A meni da li je MVP-a juče, ok. Čekaj, ja ne znam šta. Šta si igra u Elis? AP... Ti igraš AD ili AP Kai'Sa mid? Pa zavisi šta fali. Preferiram AP da igram, pošto je ono više broke. Ali mogu i AD. Pa volao bi da igraš AD. Irpi, YouTube, ako je linkovo moj YouTube channel, hard ću povratiti. Stefane, otvori taj link, ja neću otvoriti. Aj. Tako je bre, ma reši buraz. Time se ono.
Ne, nešto random je poslao. Okej, okay, ako samo da nije linkao moj stream i to je to. Igram protiv double AP, jel meni treba cleanse bro od njih, ja ću uzeti heal. Ajde meni mod, aj buras mogu tražiš ono. Zašto ne koristiš thumbnail? Kako da fucking skinem sa Instagrama thumbnail, ja ne znam brate. Šta? Moj ovaj drug, burazer, mi je napravio thumbnail, ali ja ne znam kako da skinem sa Instagram, šta, ja mogu jedno da screenshotujem odatle, ja ne znam, mislim, operisan sam, brate. A little bit operated. Ugasim preview, jebate da mi ne... Tasteless Bogalj, niko neće da igra s njim. Žao mi Tasteless, ali što sam rekli Bogalj, jebate. Card support the difference. Imaš TN. 10 care Tasteless Bogalj. Lakše se pobedi game sa Stefanom nego sa Igorom. Pa, su jungle broken, ovo tako da. Da. Hvala za subscribe, buraz. Ajmo, Alexu na topu, jebate. Jebote, hard Maokai Mantrika. Ozbiljno. 600.000 po njegu. Jebote. Ova ima 300, skoro 40.000 na Aphelios-u već, kako? Pa nije to toliko puno, realno, mogu samo da igram normal game-u. Nikola, moduj Fortunu, u finalu će ti dati loš komp, ako ne moduješ, true. Kad kreće trenizi sa Bakini timom? Buraz, već su krenuli, nego danas igram od 7, pa zato. Sad možemo casual stream jednom da bacim. Jedan cash stream. Imam 48 pinga, ja sam mnogo srećen ako je ovo istina. Imam 50. Jel, pitao te neko kod mene, ili znaš da igraš Rengara? Stefan bio Rengar one trick, brate. Ne toliko dobro. Hteo sam jedno vreme da budem dobar Rengar, da ga naučim baš dobro, ali... Čudan je heroj. Mislim, umem da ga igram na nekom, onom, solidnom nivou. Ne mogu da se pariram sa Rengar one trickovima. Nije, laža, on je samo... Humble. Stay humble, Stefan. Stefan, humble Stefan. Moram da promenim ime u... Tada će ti FPS na finalu, evo. Jel to rekla Fortuna? Da. Evo, modovano. Ili igrate danas? Ne, igram u četvrtak. Protiv Crvene zvezde. Tako da, subscribeujte se, stavit ćemo onaj community, kako se zove. Notification, kad igramo, što ne se porazio, ja ću se definitivno zaboraviti. Pa znaš da ima ono community na YouTube-u. Koliko Stefan ima poena na Liu? Buraz ima 5 miliona, faz. Ne, ima dobro. 5 miliona, mislim. Može jedan spoiler za sve vas koji gledate, poeni su jako nebitni, niko ne gleda poene. Ja gledam poene. Poene gledaš ako nisi HL-a. Stefan, je li ti to nešto na moj račun, ne znam? Au, Boras, promašao sam CS, sad sam filter. Jel dobijete CZV, daći pog? Ono je tu neki zlo. Ma da, ovo mi hard bezobrazno dođe. Stefan top 1 jungle EPL, ma Stefan, Isus Hrist. Guys, please. Teko, ko ne zaprati Stefana i Nikolu na Instagramu, će se 7 godina nesreće. True. Slušajte Fortunu, oni su pametni. O, ali to je istina, da. A moj Maokai je živ. I ona nije uzela oka. A moj Maokai nije živ. One, on je return game. One, bolji bot.
da pušim ovo? Neću. Jel može feed u jungle? Ne. Može ako hoćeš trolleš. Može ako hoćeš rufancik igraš. Može i Kai'Sa mid ako si vantrik. Ovaj matchup, ja sam izvalio, nije toliko dobar, actually. I ono, možeš se... Pa ja opala, mislim. Opala, Blitzcrank moj, moj dolazim ja, dolazim ja, dolazim ja. Al, ja baš ništa neću reći. Ovo je buraz. Nice. Može da ti ispati? Gambit! Bitch! A da će to kao da? Da mu frizeo mene, jel da? Pa... Mislim da je... Ajde, sharing, sharing smala, ajde, pošto ste došli da mi gankuje, ajde. Uzuzim ti sve creepove. Ja idem base, brojde. Igraš sa Tastelessom, ne igram sa Stefanom. Zašto map cover? Ne znam, Tastelless mi je rekao da stavim, pa sam ga stavio. Ne, mora držati map cover, nikoga stavim, brate. Stavio sam map cover čisto onako radi reda, brate, da se ne osjećam... Ja nemam map cover, junglers. Evo, Stefan nema map cover, ako hoćete kod njega. Nisam to rekao! Ako hoćete, ako on toliko smeta taj jebeni map cover, znači evo, idite kod njega. Kad će Milica da igra u Vitality-u, jel znaš za sljedeće nedelje, otkud ja znam, znači? Mislim da neću. Ono nešto pričaju na nemačkom, ne znam to da pročitam. Ono nije humano. Šta ste uradili level up-a, buraz, brate, Stefan Isus Hrist, šta da radim. Stefan ima nešto... Šta mislite, da li ste matori za povratak u neku stranu igru, what the fuck? Odakle ti to? Šta je sad 20? Jednom sad napunio, treba da retajeram. Uraz, brate, hard, nisam vidio da mi ova likuša hard in, ali nemoj da mi ko ispušaš to. Neću ti ispušim, prizavit ću ti. Evo, stanem ti kripa. No, fuksa, ja ne verujem, brate. Oh my god. Stanem ti kripa, vidim. Koliko sam besan, znači, likuša je legit samo vokapovala u mene. A onaj master je hard broken, by the way. Što... Kako se zove, što daje movement speed, Nimbus Cloak. Gde Stefan streamuje, Stefan streamuje na Stefan Nikolić, jedete, subscribeujte se i kod njega i kod mene. Ako ste novi kod mene, Nikola Senpai na YouTube-u, to je malo plugin kod Stefana. Znači, Nikola Senpai i Stefan Nikolić na YouTube-u, subujte se. Naši Instagrami su u descriptionu. Instagram je u descriptionu, ako želite da donirate. Tu ćete znati unapred kako. E, ona ti je tu, by the way, u ovom bushu, gled. A ne mogu, ne mogu, gled, gled, tu je. Fucking huge way. Nemam double waste. Gdje je? Ovdje je? Ozbiljno, ona je toliko bezobrazna. Ovdje će skočiti. Ova likuša je level 6, imam ja sad 6 isto. Gdje je ono? Ovo je daj meni, jel? Ooooo! Delivery service, jel te. Najbolji AD carry u ovom patchu. A fail je sve, ne? Aphelio, Senna, Miss Fortune, šta god da pika. Ja mislim da je Senna, ali šta god vi kažete, ja mislim da je Senna. Ja bih isto rekao da je Senna, ali ne može sama baš jako da iznesi game. Ona je hard to play, by the way. Actually, Miss Fortune je najlakše. Miss Fortune je najlakše. Zašto imate isti glas i emociju kod njega? Petar Bunić, hvala na sabu. Kako ide? Ide odlično. Ima idu topina, burazno. Uš, puno ljudi pišu. Kako ste mogli power ranking staviti Lukezija na lood kad je dečko top 1 realno? Nije. Pačite sad, ajde comeback, ajde koji comeback? Pa mislim ono. Top 1 nije, na to sam mislio. A ja ne znam na koje mesto sam ga stavio. Ali ovo je Lee Sisus, a? Šta se dešava? Ne znam, ova Cassio je so koki igra, a Elise nije tu. Puštam to, pošto je fuksa ovde. Hoćemo top da dajmemo. Ove nam stakuje vej. Može. Ali ti dropaš midway ili ne? Pa, ono frizujem, zato. Sad moram se vratiti. Mislim da je hard... Možda mogu mi sad. Ne, probaću zabuga. Možemo top sad, vidi top se hard fight.
A ja mislim ti možeš sam. Ja sam tu late već. Vamo buras, dive, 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 dive. Ne mogu da mu pingujem više. Ja sam ti... What? Okej, da sam cekao bio bio jako pesan, ovo uzmi ti taj vej. Ovo sam ga ja ne brin. Samo nisam siguran kako botlane perma umire od ovog lika. Od da igram AD carry champions na mid lane, Lucian broken. Ah, jes fuck ali na midu. Na kom DPI igram na 2100 sa 55 inge? Oni su level 6, moj Blitzcrank je level 5 sad dobio. Jel te gled... Haj Nikola, šta se radi ovih dana, kako si u životu i kako si ovih dana? Ovih dana iskreno može malo bolje, hvala na pitanje, onako... Iskreno, svaki dan je struggle, tako da ono, ali to je život. Bavim se, mislim nije toliko loše, ali ono, živi se. Mrtav si za mene, Nikola, pročitaj. Tejsas, jebim ti mater, idi streamuj sam. E, dolazim ti ja. Ne vjebavaš. Jel ona bacila je? Što je radila? Bacila je flash. Ima stan. Zašto je toliko fucking brza jebog? Ne, ne vjerujem. My god, koliko damage-a fucking radi. Koliko damage-a ne radi. Vrti, vrti. Oh, koji smo mori, jebog. Da je imala Q, bila bi, vrlo. Da sam imao ulti, bio bi ja isto. Mislim da se kasio flash u leto. My Elise je fucking heartbroken. Pitaju te, jesu se možemo dobijemo crvenu zvijezdu. Elise heartbroken, malo kuće. Nisam u zakanovu. Buraz, frizuje mi to malo koja si pička, jebat. Buraz, ja kupim XP kroz rate-ove. Ma, kako će biti. Sad ću rage quitting game, ali treba mi sad help, mislim da ona nema flash, mislim da sam flashvala bot. Pa provamo da ju ubijemo, pošto ima blue buff. A je? Možeš ti da nju, dala sam ja. Ah, I'm so fucking clean. Kako je? Actually, kad slušaš da, kad će onaj zvuk da izgubi, ispusti i ono, baš je fucking easy da se dođe. Oh my god, ova fuksa, idem ja bot, ajde. Pošto ova fuksa mi ide. Oh, fukova je, dead je. Ali lik je fucking prebrz. Hoćemo da, hoćeš dođeš sa mnom? Pošto ne znam gdje je Lisa. Vidimo. O, i ja sam dead. A, bora sam helio se fucking broken. Najs, Stefane, hvala ti. Ko je fora sa haverovanjem Yasuo, pa bura za našeg ovnera, brate? To je, ja sam vidio da... Za našeg glavnog lika. Mislim, ja nisam vidio da je Darlik havero, pa sam ja havero. A onda je i Kaštelan havero. Tako da, a mislim da moj bot... Jel vi znate ko je baka prase? Najbolji Yasuo na planeti. Ajmo svi jedan... Reši u chat. Šajm se, ne morate. Evo, znaš, ono naš. Rune za Yasuo, Fleet ili Conqueror? Pa Conqueror, ova. Pozbela mi. Ja puštam wave, idem top. Ajmo buraz, idemo. Reši ga. Ajde, dobro. A, još sam ga snipeo zapravo, da sam bio insecure, da ga neću pogoditi. Tu ti je Elisa. Dođi top, dođi top, dođi top, dođi top da ga coveram. Ona mene van tapuje. Ne, ne... Aha, evo je tu je. Ja ne znam da li je ona tu, by the way, zato. Vidi, vidi, vidi. Ovdje idem. Evo je, tu je, tu je ona, tu je ona. Ajmo, ajmo, ajmo. Ali ja ne smijem da skočim Elise, ova je Leona. Ajde onda. Ču na Leonu gledam? Ajmo na Leonu, da. Push mid, push mid onda. Nemam MMR-a, moram da napravim
Nešto to je mara, nem šta. A možeš mi da me coveru se ispušam, ne znam da je on. Aj. I hoću bot da idemo, za coverom. Aj, onda bot, odmah bot idem. Ajmo zmaja. Top mi je dead. Da, pa top je dead, ali. Aj, vidi, go. A vidjeli si mene. Pa neka samo krenu, what the fuck, vidi, koliko je ono? Guy, dude. O, vidi. E, tu sam ti ja. O. Malo bad. Ok, ja si živ. Vratio si se bio ono, da se nisi vratio to bilo bi ok. O, tu je ovo fuksa, jedan. Iće nam... O, ko je ona? To je toksično, jel? Ja ne vidim je. Ali ja dolazim te kavere. Ostanem je zirve. Je. Ne mogu dobiju mid push sad. Može neko da mi kaže ko je baka prasa, buraz? What even? Ona je ovdje. Mislim, okej, nije Atrus u svoj. A, ubili mi bot lane. Hoćemo mi da forcemo, imaš ult? Pa imam ult, da. A, pa što je? Mislim, ja mislim da probaš ti. Možeš. O, what the fuck? Dead je ova. Koliko smo dobri, jebate. Ja sam mislio će mnogo ranije da baci... O! Hello! Let's fucking go, man. Kako su mi očekivanja, ma buraz pobeđujemo, brate. Evo, master se sigurno. Da li imate šanse za top 4? Obviously da imamo. Ne ovaj! Ne ovaj! Buraz pobeđujemo sve sigurno. Gledam iz škole, mapa. Azerure, naravno. Gde si Nikola, jel težak eko kao champion? Ne znam, mimo je ljudi ili šta? Ja ne znam da li mimo je zbog glasa ili su ozbiljni. Pa ne mogu da shvatim. Pozdrav za celu školu. What's good into a Velios except Lushan? Buraz, Lushan nije dobro, Velios ovo to boj. Hvala. A šta je Hamzoni rekao? Zašto služuje perm? Opala. Igrali smo ona i ja naram s njim, malo je bio toksič. Oh my god, ova kuksa! Ja ne veram to. Lice je bio, brate. Ja ne veram, brate. Ja sam hard man illusion, ono. Ali ona broken. Ma nice. Ma Maokai broken, brate. Treba da igra Maokai, mislim. O ne, ovaj lik. Raid boss. Imaš ih sve, brate. Pazi na Shurikenčić. Ma ti si Isus. Ajmo svi jedan MVP, Stefan. Ništa nisam radio koji... Vi klipujte. Klipujte, no? Gdje si, Stefane, može neki savjet za MF? Sad već prdaju. E, igrao sam MF danas, znaš koliko sam intel. Kako sam mogao intel s njima? Zato što sam imao junglera koji full clearuje. I support sam imao skanera koji je napravio tri ona, kako se zove. Support skaner. Support skaner sa ovim bracerima, kako se zove. Srećan rađendam. I'm so confused. Zašto ti sve na very low? Pa tako sam navikao da igram. Ja, ako hoćete na very high da gledate kod mene sve na very high. Ali on ima manji bitrate. Manji bitrate, ali very high, tako da ono. Ne možete sve da imate ulice, to mora da zapamtite u životu, nikad ne možete sve imati. Imamo Geralda, malo. I da čekam da me one shota neki CC. Uraz. O, vidi je fuks. Vidi je fucking ho. Aj, huku je, huk. Opa! Moj! Nije moj. Rešio je. Ovo mi je najbolji imatik.
Jel to i Stefan streama? Da, Stefan streamuje na... Malo kažem Lost Stefan, to mu je Instagram, LostStefan98. Ali i na Nikola Senpai na Instagramu, followujte na samom top, ajmo top vidje. Tu je ona ide. Neće sigurno ovdje proći, nema boga da ona tu ako proći. Ako ne prođe, ajmo onda. Nemoj, nemoj, ja neću. Da si dođao to možda piše. To me nije by the way pogodilo sigurno. Jimmy... Jesam je to pogodio? Jesam! Da, da, da. Ako stanuješ, dead je. Imao. Nemao. O. Neee! Dao sam je puno loot. My bad. Gotovo je, sad smo izgubili. Šta više Panteonu? Panteonu kao jungler. Pa nije dobar jungler. Upali svetlo, ultaće Nocturne. Ja mislim da se vidi okej skroz. Imam lampu. Ne mogu dirati na svetlo. Jel to neko rekao ultovaće Nocturne? Da, da. Ne, da me... Ne, what the fuck? Atrox je tu jebote, ja sam skroz, brate, retardio. Evo, bar ne mogu, bar ne mogu, a? Mislim, ne. Problem je malo gamesa. My bad. Ja sam izim toga hard. Moram kupim taj skin. Ti se smiješ i trolaš, dečko. Da, trolujem, brate, eto. Jel imaš neki problem s tim, Bellamy? Oće te banujem. Ma ja sam istim. Evo, banovat ću te, Bellamy, banovat. Mnogo si bezobrazan. Mnogo si, od uvek si bio bezobrazan. Senpai Isus. Ao, sad se osjećam hard bad, zato što ako trolujem, brate. Neko mi kaže to onda. Ima neka ekipa iz Bosne i Hercegovine u IBL. Da, actually nemam pojma, brat. Mislim da nema. Mislim da nema ekipa, ne znam da li ima neki igrač. Znam da je Azap iz Bosne. Ne, ova, ou oh, jeb... Dolazim, dolazim. Pa oni hard role, no? Pa, I guess. Pa mi ćemo sad Baron vršati. Gle, no hands. A, Baron. Al ste sačekali, a? A, koliko su dobri, jel? A ja sam samo išao pravo, je, znaš? Da li gledam tebe ili Nikolu, ako je tebe? Ja. Pa bileš mene. E, može jedan Rengar game ako bude bio lak meče? Mislim da nema Rengar na ovom kampu. Ja mogu da smajte. Nemoj, nemoj, pusti, pusti. Omiljen je skin za Yasuo, ja mislim da je onaj High Noon, nije High Noon, onaj... Igramo protiv Crvene zvezde, sljedeće polo u četvrtak. Sam brži da veliko, mislim da jesam, ne? On ulto, okej, više nisam brži. Ok, liče. Zdravo legendo, često sam pobedi, ali si odigrao na 30%, realno. Buraz, odigrao sam na 0%, a ne na 30%. Znači, bio sam, mislim, nikad gori game u životu nisam odigrao. Aj, skoči na mene. Hvala. E, stižem ja. E, zato sjedete na seti u runama, da ne mogu što te ubiju tu. I sad idemo da endujemo game mid sa Heraldom. Idem ja top, onda buš. Jebote, šta je skinuo meni? Demo, tu bi je bio. Jel igramo danas? Otko pasio je juče Buras napravio. Coach, Jare, Poke, Buras, Ferenc. Im. Poko je dobro. Ne. Double da sam. Koliko broken hero je ovaj Aphelios, molim vas, nerfite. Pa će ovo će se flashu na mene, nešto? Sam išao jasno meni, pa ako su dobri, svakam čast. Ako nisu dobri, onda ono, vežbe će da budete dobri. Šta je da buildam? Te ja sam ovo, ali puno par. Ne, Leona je previše broken!
malo sam zainteresovan sad. Svaka čast sinoć kako si odigrao, ništa nisam radio sinoć. Kakav je Nuno jungler? Pa za solo queue mislim da je okej. Okay. Ako si neki van trik. Čekaj, šta si rekao, Yasuo jungle? Ne bre, Nuno. Okej. Okay. Ajmo onda, neki bench iz Veil sada. Kuras, koliko je dosadan game. Ma ja sam autopilot na start. Pa znam, ja isto. Nije dobar meč od proti Krasio, by the way, kaj sam id. Vežbamo. To smo sad izvadili, razumiješ, sad vežbamo meč upove na mid. Malko je sigurno bi bio bolji nego kaj sam. Kaštelan pokidao, Kaštelan je najbolji igrač ikada, by the way. Ajmo svi jedan follow Kaštelan lol. Kako se zove na Instagramu, brat? Jel istina, tiltuješ puno i da si leftao neke tryoute, šta to znači? Ko je to rekao? Laže, kogod je to rekao? To a šta znači sam leftao, bro? Ja imam 5 man stun ovde. Okej. Okay. Ej, ja idem, ja mogu da flankam, vidi. Ja ulto da mene ovdje, ne znam što se desio. Tu je Lee samo. Nemamo botli. A bi trebao vratno mi top 10 da ispušim. Pa da, ako mogu on inhibitor neki. Fliff je rekao da si tiltovo je liva u sred gamea u tryoutu. What the fuck? Kako neko koga ne poznaje može da zna da sam ja igrao tryout? I da sam livao taj tryout? Možda solo je pričao, ne za tryout. I nisam livao u game nikada, tako da to nije istina. Help. Reši ga, bre. Jungle guy za početnike. Uzmite blue buff, red buff, grompa i gank. O ne. Dolazim ti. Idem okoli. Ma ti rešavaš, a? Ja! Samo zato što si to rekao je toliko smiješno bilo. Ne skreće se temi, ali istina nije istina. Kako sam, kad sam ja livovo game uopšte, a ne... Što si skrilo s tebe? Drama. Stefan livovo trajao. Livovo trajao, what the fuck? Pa to baš gledam kad bi ja livovo trajao. Ulto sam samo da bi dobio health, ali možda bi i pogodio. 20 pa je. Baron upsu. Mogu ovdje ispušem još. A, ne mogu da veram da nisam uzim tog jedan, ali. Oh, what Aatrox? Tasis je pričao na streamu da sam livao tryout. Buraz, vi ste bolesni, majkin. Ko, to, lažete hardcore, brate. Tesla sigurno nije to rekao. Opala. Ja su jungle, okej, okay, ne. Gde si legendo, šajn se, buraz nema njeva, smili se. Ajmo bog barona, ne? Ili enda možda? Mu hook neki blue, o, oh, okej. Okay. Tu je side mission. Ovo je dead. Imam E za 2 sekunde. Reši ih, ne? Opa! Kad AP, kad AD, kaj si? Kuraz. Ovo je bolja jebeno AP. AP. Mrzim Kassiju. Banujem Kassiju ako... i... Opala. Ma reši je, brat. Sad je ona... O, mrzim Kassiju. Kaj za neke belke. Times 9 Kassiju je Aatrox. What?
Osvete je Masters možda. Moramo doći do je Mastersa prvo. What the fuck? Jesi li igrao preko negde, da. Koliko ćemo još da streamamo? Pa streamamo ćemo do 7 sati, brate. Zato što onda stream, onda screamam. U, ja dobio sve onore, brate, reši ih. Na, predobar si, ajde. Hvala svima na onorima. Zašto si odlučio da igraš za Baku? Zato što je roster dobar. Mijem li po... Mo, pošalj mi na Instagramu samo Imgur link ili tako nešto, fazo. I am Gur. Ne znam kako se to pronounce. Imgur. Da streamuješ skrimove, ne? Hvala za subscribe. Kakav je Warwick u džungli useless? Kad se Aljoša vraća, pa on je tamo već. Samo što ne može da igra, jer nema radnu vizu. A kontavno će dobiti za jedno dve, tri nedelje. Zašto si odlučio da igraš za Bakin team? Baka je moj porazir. Baka je moj najbolji drug. Zašto su svi krenuli da pikate Yasuo? Pa kao meme. Da li im ugovor piše da pre pika morate da hover za Yasuo? Ne, to je samo fucking meme. Mišljenje o crvenoj zvezdi. Pa, mate Isus jebate ipak. I was wrong. Jedan game je promenio mišljenje svima. I've sinned. Da, jeste. Ja imam results based analysis. Znači, ako dobijete jedan game, vi ste Isusi. Jedan game trolujete, vi ste fucking shiteri, tako da, zato sam ja shiter. Što si nadrkan tako? Ne znam. Stefan ima taj... tu auru. Tu boss auru oko sebe. Kako se zove Stefanov kanal? Stefan Nikolić. Stefan Nikolić ili... Pa šta god ukucate, naćete valjda. Možete reći proti koga streamate? Ne. Ne mislim da ne smo, da. Da li ste skrimovali s nekim iz Nemačke lige? Pa ne smijem da kažem ništa. Pa verovatno mislim, možemo vagli da kažemo. Možemo vagli, ali ne možemo direkt. Možemo da kažemo da jesmo, ali neću ti reći s kim smo skrimovali. Ali dobar tim je bio. Kako to pričaš sam sa sobom, dva ista glasa se čuju. Kupit ću mikrofon, majke mi. Donirajte za moj mikrofon da nema isti glas Nikola i ja. To je rekao Stefan. Sempa je nadrkan 24/7. True. To i meni govore, ne znam šta sam nadrkan. Samo sam chill. Može jedan lig. Kada osvojite EBL, ja se izvinjam što te prekidam, ali ovo je important question. Kada osvojite EBL, kakve su šanse za EU Masters? On je dobijen već. On je Nikola već dobijen. Nikola just subscribed. Hvala na sabu, Nikola. Nema na čemu. Sinoć kad ste vi igrali bilo je 6.4K gledalca, nije bilo je više, bilo je oko 9K gledalca. A kad smo mi prekinuli da igramo, bilo je oko 3-4K. To je zato što je baka share on Instagram. Zašto onako jako nosim testas, pa ko će drugi? Neće Nikola valjda. True. Šta si igrao? Kako je Vayne trao? E ti opet igraš Kaisa Mir. Šta ćeš ti da? Pa ja ću uzeti nešto AD ako ti hoćeš da igraš AP. Ja ću Lee Sin u ovog likušu. To jest u... Ajde, onda ću ja... Ajde, ja ću Corkia da promam, ajde malo, da promenim. Corkian? Da. Je li neki problem s njim ili šta? Je li problem neki? Dođuvaću. Ryze za nekog. Ma poraz koji fucking Ryze, evo te samo AD carry se igra. Zek za plat, ako si Vantrik igra ga, ako nisi Vantrik nemoj ga učiti. Zek Vantrik. Koji su na... Hey guys! Ajde čiti. Ma ne čitam ja ništa, kako je Varus na dikeri trenutno, dobar buraz. To je to, možete i sad učitiš, izvini. Kakav je Vitality u lecu, ja mislim da... Ti kažeš da su underrated, ja mislim da su overrated dosta. Ja mislim da imaju puno KDA igrača u timu.
Pa sam ozirom to kako su igrali su overrated, ali možda se vrate, razumeš. Nije i dalje sve gotovo, let's... To je kao i u EBL-u, ako izgubite jedan game, to nije smak sveta. Mi nećemo izgubiti jedan game. I to je isto kao da dobijete jednu keca u školi. To ne znači da vi ne možete da imate pet na kraju. Pa, ali jako je teško. Jeste mnogo teže, da, ako dobijete keca, dobro je sad ono, razumete. Iz krajnosti u krajnost. Čak i ako ne dolazite cijele godine u školu, to ne znači da nećete moći da imati pet iz hemije. Evo, ako za sve ljude koji pitaju za elo džangleri, svi džangleri su isti u svakom elu. Nema različitog džanglera. Nije Lee Sin 3 puta jači u goldu nego što je u platini. Igraćeš Lee Sina u goldu, u platini, u silveri, u challengeru i bilo gde. Isto tako je list, isto tako i Gragas, isto tako sve meta džanglere. Znači, samo igraj meta džanglere, nebitno je koji si elo. I bit ćeš veći elo. Ajde, daj sad neki insek. Ma, Inseka smo stompovali u Mastersu, no on je sramota. Oooo, oh, jebote, a ja sam uzao armor zato što nisam bio siguran, a mislim da bi bilo mnogo gore da sam uzao MR da igram protiv Lucian mid. Osim ako vi ne izgubite jedan game u EBL-u, a Shankai nema toliko harda na slimaš, on stvarno mislim da si bolje lipo. Koji je najbolji jungler za silver, pita Fortuna. Ne znam, Bura, za silver ne znam, ali mogu ti reći za iron i za bronze, za ta dva ali što, spremno. ne, ja znam za silver, pa vaj. Vaj nemoj igrati Vaj, ne. Ali on je nekako on... Elise, ako ćeš igrati nešto igra Elise ili Karthusa. Ali Elise je hard nekako, a neko pita za kartu savete, full clear, znači ideš ovaj kamp, onda ovaj kamp, onda ovaj kamp, ovaj kamp, ovaj kamp i ovaj kamp. E, nisam promenio scenu, tako da ljudi ne znaju što pričam. Mišljenje o Fleafu, stavio si ga top 4 EBL kod Tastelessa, Buros, nemoj da mi se flashaš, please. Ovaj, kako se zove, postavio sam ga zato što je Srbin i video sam ga. Ja promenio sam čuo sam za njega, zato sam ga stavio. Item, nisam kupio item, fuck, hvala stream, hvala. Stream, i rekao. Oh my god. Jebi ga, vrat. Čitao sam chat, a, crče mi trash, jebi ga. Hvala streamu, kupio sam ga, hvala, znaš koliko komentara sam dobio da kupim, hajde! Meta jungler je trenutno, Elise, Lee Sin, u solo queue, možeš igrati Karthusa, Gragasa ako imaš Yasua, ne znam šta još možeš igrati ono, tipa Graves ako si Graves van trik, Eka ako si Eko van trik, sve možda se igra, puno junglera su meta sada. Igraj šta ti je fan, zato što je nebitno šta pikuješ jer je useless role. Bitno je da se ti zabaviš, to je ono što je najbitnije. Tako je. LoL samo igra. Bitno je da ti uživaš u životu. Jel' tako ljudi, to je ono što je najbitnije. Enjoy life. Porazija hard, ne znam da igam protiv Diana. Za kampove sam rekao, samo uzimeš red buff, goleme vrejtove, vukove blue, grompa i reset i učiniš top opet. Okej. Okay. Full clearuš. Sad idemo, harasujemo, zonujemo. Uraz, brate, ono je super. Pričamo o pettingu i petovanju, može. Ajde. Radimo red buffu, blue buffu, grompa, veoma innovative petting, nikad ovo niste vidjeli pre. Zato što gromp je buffovan od ove sezone i ako uzmete red buff, blue buff i grompa dobit ćete level 3. I onda već možete da gankujete botlane. Botlane gank, ja sam ispušao. Mada, jer ne mogu odmah, mogu na sljedećem wave-u zvom. Do the ward. A meni sljedeći uvijek je Emel, to mi je baš hvala. Oni su engage-ovali mnogo ranije nego što treba, sad će da ispuše ovaj trade. O, meni je mid, meni je mid ovaj. A šta možemo da treba? Pa, skočio sam samo nas. Ali me agresivli mi je napao. Okej. Okay. Ti naš botlane nisu sivet. On ide ovde. Ja moram da... Dolazim. Ovo je skočila na mene, bije me. Čekaj, primi si... sljedeći Q, baituj sljedeći Q isto. Baitujem, imam i heal, by the way. Evo ga ovaj Ivernog. Pres moj. Ja mogu skočim do tebe. Ne, samo baituj. A on ima vatru. What? Okej. Okej, imam heal. Aj, udaraj ti. Dobio mi ovo. Imaš par da mi staviš to? Nemam. Ajmo. Ali ja idem na njega. Možeš flashat? Okay, ima Guardian, gledaj! Markovala me. Nije ti ništa, šta ti je? Markovala me, mogla da me ubije. Nije mogla da te ubije. To je Vardar. Okej, okay, ona nema mane. Tu si, on nam dolazi? Dolazi. Da. Jel imaš skok? Da. Opa. Ali mi dobijemo, ja imam smite.
Ja mislim da on nema flash, možemo chase-ovati ja mislim. Pa ajde, ja nemam mane, ni za što više. Si flashao ranije ubili? Znam, najbolje je bio. Ne mogu da verim da ga nisam ubio s tim. Ma, Quark je fucking useless, jer ja ne radim nikom. A ne znam što ti igraš Quark. Da, bolje sam igrao Kai'Sa, vrati, ubili bih. Pa jeste. A i Epika, bolji support pobeđuje uvek jebat. Taj je moj support. Moj support, ubili ih bot i onda otišao da lane-oje bot. Enemy Blitzcrank, support main, vrati. Imam prediction. Koliko sam sad što ga nisam ubio, vrati, koliko Quark ne radi damage. Ja sam iz Fortune da igram, vrati, ali oni su je uzeli, tako da oni jebih. Igra se bot sad ovaj game. Pošto kampovi topside su jako useless. Ako igrate nekog heroja kao Lissiana ili Elis, ne uzimate ih uopšte. Skipujete ceo topside, samo bot sad uzimate, farmujete ova dva kampa i gankujete bot. Bot odmah, jedan dobar već sad. Ajmo brzo. Lagani mute za random. A, znaju izgleda. Rekao, voli odmično sam ja krenu. A, mid push bro. Ovaj Q je jako toksičan od Diane, bro. Really hard to dođe. Tu sam ja. On će ići da varde ovdje možda. Ali ne možemo gubiti, možda možemo dajvati. Pa pušnem, da. Ja moram da ispušnem još jedan. Ali ti ako možeš sam ti dajvaš na top 1. Jesus, ovaj lik treba da se ubije. Ja mislim da ovaj pušuje on ovo i da dajvamo. I vrne ovdje. Ja pušem brzo, baby, dolazim. To, idem ja, bot. Ja sam pravim. Možemo ih ubiti ili zonovati otprilike. Vidi, ja trčim. A gdje je Blitz? Blitz dolazi sad iz baze. Iz baze, onda se ja vraćam. Da, onda bedu. Onda ovo Fuxa neće dobiti level 6. Dobila ga. Pazi, ovo sad možda idemo sam. A ja sam cancelo Blitz. Ču ostati ovdje. Kad igrate opet u četvrtak? Aj, poraz, probaj da me daj možeš jedan ti mati biti jedan. Sa Guardianom. Veljak je mi. Šta ima, e, buraz, kako si ti, evo šta ima kod mene, ono, užas jebati, vlasipa. Danas igramo sa psihopatom na topu. A jebi ga, mislim da ni Kai'Sa ne bi mogao da spasi vege. Imam raketice sad, sad mogu da bombardujem konačno. Nemoj, molite to Amira. Ukrili su ti red, ukrili su ti red, by the way. Bot je mrtav, zato. Možda. Jeste. Ovo je baš toksično, sad za mene ima lifesteal on. Regen, to jest, ne lifesteal. Ali dobro, ja nju outscalujem, ja mislim. 1 na 1, barem. I potential damage voice. A, buraz. Kad mi je paket, jedan sad. Imao quickie, quick reset, quick math. Jel zna kašta je na srpskim, a zna sve da kaže na srpskom, zna on klasiku da kaže, ako me razumete što ću da kažem s njim. Ja ću kupim fucking shin, to. Ajmo je, ovako je, ena, ajmo. Idem base. Sad brzo letim, s kim ovo igra duo, sa Stefanom. Stefanom Nikolićem, aka MVP-om EBL, ako niste čuli za njega, ono, where are you guys from? A on se sad vratio top šta. Opala, idemo top. A, dead su svi. Jesu dead, a? Dead su, nejde. A, ovaj lik treba dobije rak. Opala, Stefan je to rekao, ja nisam. A baš, to je baš, baš je ono, disgusting.
Lik sam gubi game. Ok, ček, uzit ću ja plater, bro. Actually, mogu da ubijem ovo, da. O, Bora, s kojim je o fucking petting? Thanks, Bora, for subscribe. Ajmo, ajmo. Ja bukvalno stojim u mjestu udara mi. What? Koji creep blok mu je bacio trash, jebote. Nice. Oh, sorry. Dobar, ne bude, sorry. To je ovaj naš lik top lane. Ne top lane, nego da na topu, Felix. Ne, ne, Fuxo, jebena. Nice. Imam Heralda. No, vi ste predobri, šta? Opala. Imao sam na healom, okej. Okay. Nice, Stefane, nice! Nice! Čekaj, šta otkrpim sad, ovo sranje, a ja te bolje kupim ovo. Magic Penicles. To što sam porga. Pa nije ultovala, ultovala je tamo gore, zato nije ultovala me. Oh my! Oh! My lord! Did you guys see that? Challenger, MVP. Koji si rank? Diamond 4, koji HL XD? Rank sam Challenger. Hoćeš reći koji da si ti rank? Alon Star sa čudnom LOL ikonicom. Kakav je Ivan, Ivan je useless, Vukong Jungle top, useless. Ajo radi neki crazy play, evo vam. Sad je upravo radio. Jel taj moment speed? Moon prediction pomaže, pa nemam pojma da li pomaže, ali meni izgleda bolje. Ma dolazim ja top, samo pričam sa svojim chatom. Ja nemam ult, ni flash. A ti možda ga bombarduješ, ne? Nemaš ult. Dolazim ti. A, buras, on je so jak. Ajmo novog onda. A ja sam dead. Gdje si? Fuck, da. Jebi ga, ovaj Lucian je prejak, jebaz. Au, koliko je bad off, fuck. To ću ovu Daisy da ubijem, pa ne možemo smakati. To je skill, već, to sam da kaže. Uzet ćemo kill, pošto je cigan. Dobro, dobio sam dva assist. A, podaš ovaj. Probaj nju da ubiješ, jel, ali ona je really tanky. Actually imat. Opala. Pojsa. Ma, rešite je, vrat, koliko ste lepo ubili je. Baš sam zadovoljen. Kako se podići iz low ela sada carry? Buraz igra samo Jinx. Jinx neće carry sigurno low ela. Nemoj igrati, i nemojte igrati Jinx. Nemojte igrati Kate. Može, brate, Buraz, Kate. Jinx, zato što je Jinx really easy, samo stojiš iz daleka i udaraš. I kad dobiješ reset, on osjećaš se kao bog. Bukvalno ne moraš da kajtoš ništa, samo klikneš na ljude i rokaš ih. Ovi će mene da zonuju, har. Znam za tebe. Aha, to nisi mene pitao koji sam rank, Diamond 4. Okay. Ja sam mislim da MF je dobro, true, eto. MF is watching, isto, ono je friendly. Ne. Buras, gledaj koliko je bezobrazno. Idem ja push bot, jebi. Dolazi ti bot možda? Odi god, kad nisam igrao korke, baš se osjećam bad. Samo treba da skilaš. Zagnem buffu sljedeći patch. Ček, šta mu buffu? Nisam cheat, pa ne znam, buffovi su gledaš. Buffuju Azir korke opet. Ja prolazim ovdje, by the way. Mogu ja to? Mogu ja to. Trebalo bi da. I can do this. A, ja čistim pink. Ja ću bot lane. Ali ovo je malo hard, kad nema vision, treba bi bez lina. Aj, onda čekam. O, ko je Diana fucking tanky, ja ne veram, bet. Šta je da builda? Ona je kupila ovo sranje kod ima stone plate, jebate.
Kako da nađem Stefanov kanal? Stefan Nikolić. A top na malo inta jebik. Malo. Ceo game inta i spam pinguje i govori enemy timu gdje sam na mapi. Tako da... Ozbiljno? Pa da, ja sam ga mjutnuto. Nije ona tank i ti samo ne radiš damage. True, verovatno. Naskejlovat ćemo pa ćemo onda da je jebemo ati. Vidi ga, vidi ga, blitz. Blitz trola. A trola. Ajmo, ajmo. Opala ili ja trolem. Ja sam se ubio. Ja nemam ništa tada. Ja sam možda fajn. Imam za double za 4. Imam flash za 2, flash za 2. Shieldam te? Ne. Beži, beži, šta se vraćaš? Pa, teo sam te udari, mislim da je doće skoči. Imao sam Fleetwood. Hvala svima na sabovima. Aleksa Genče, pozdrav, pozdrav Buraz. Pozdrav, koliko mi cringe to da kažem. Gde si Geoglas? E, živi smo. We're alive. Buraz, ovaj Lucian je so fed. Mhm. Mi je trash dobar, jes? Jo, mi na bot tamo ostavljamo, fuck that mid way. Ok, nema ja mogu, ali... To je sve što imamo, da ga slovo ne sada. Pađi sad, da dolazi. Ili imam još jedan ovaj... Flasha ću ok, ja. Sad je kasno, primio sam previše da imaš. Al' dead jedan. Jeste vi fajn, mid? Pa... Ja ću pokušati da budem sveći. Kamil neće dobiti ban, pa neće dobiti ban. Zato što... Da možda joj hoće. Mislim, koliko god on bio retardu, neće dobiti ban. Neće, ja mislim da neće, neće sigurno dobiti. To mi je tako sranje FPS, Borat, zovem sranje PC. To je casual, zato sam loše igrao, jel da? Ne, zato što prstenja. Opala. Uvod, mogu da ga flayi. Mogu da ga flayi u nas, da, pa ok, malo nisam pio. Ajmo push mid onda. Kurac, ali mogu jedno tih creep od uzeti? Ja jednog nisam uzeti tih creep. Pa znam, nego sam ja fucking fingerless. Ja nim. Uništili ste level up, pa nismo toliko iskreno. A evo do ja base. O, hvala za subscribe, Buraz. Kad igra X25? O, jebote. Sljedeće godine možda. Šta je pravim drugi, ajte. Ja nemam kampove, duzijem. Malo sam... A, evo. Ja sam već Infinity Edge, dvije. Pa ono, da. Infinity Edge. Pa verovatno strepao Essence River Infinity Edge, tako. Možda Essence River prvi, valjda. Koliko se ja sjećam da je bilo. Al' ne bitno, realno, trebamo se prijaviti. On će se vratiti po V, verovatno. Da, polazim, ja sam malo 11. Neće insecure imam. Vratit će se sad, uzet će midve i to će bot. Ja ću me naravno. Ozbiljno, on sve hvata. Sve što vidiš. Ja ću blue trinket tamo. Stavit ću ja pink tu. Imam na ward. Ali ja mislim da... A, ne može. Mislim da nije tu, sigurno imamo mid. Kad Milica počinje igrati u Vitality, pošaljite mu poruku na Instagramu, Buraz, jer ja pojma ne. Oko je dobar, jes? Smo na top možda svi. Pa trebali bi svi možda top da navotamo ovoga koji istrola. On ide sad ka nama. Mislim da je ovdje on. Pink tu. Pa sad bi back off trebali. Mislim ide mi bot wave, mi pušio baš hard. Imam package koji mi je... Ovdje navotamo. Da neće istrolovati, možda ovdje.
Moje za minut. Delay na streamu je 10 minut, delay na streamu je 0 sekundi. Nemam delay. Poslije Teo Masters, obviously, porazno, da. Ja pa mogu ja da pušem to, pa ako crknem jebim. To ovako, kad jednostavno niste sigurni, izintujete. Ovdje sam mrtav sigurno, by the way. Nisi. Gdje nisi? Oni su bili malo slow on that. Mišljenje o kapsu, porazlik je fucking Isus, nemam što, ja sam već rekao da je on. Jesus Christ himself. Jesus Christ reincarnated. Ja neću kupim onaj crit cloak, čekam BF da kupim. Ajmo ovo sranje malo pa da letimo. Mi spušujem top wave, imam package i onda stižem tamo jedno zmaja. Ne znam kako da igram ovaj game. Vi čizate tu? Aj, idem ja direkt tu, fuck that. Space Cow! Space Cow mi se skrajbala. Mišljenje rekli su i Nemesis su burazeri, brate, najveći. Push mid, bro. Navatit ću malo sad. Zove me ako neko. Fajtamo se. Sad je good time. Opala. Dolazim ti ja. Dead sam, brate, je. Unlucky, brate, šutnula me ulušana, je. Ja sam tu useless, ja moram farmat, znaš. Al ti si useless. Useless sam sam. Poko je dobar. Nemam bar. Mogu skočim na ovo? Nestao mu je. E, vidiš, nestao mu je turret. Nisam mogu da skočim na turret sam. E, nisam sigurno to mu je. Ja mislim da sam mogu da skočim na to, ali da nije nestao. Nas. Mislim, ne znam da li je targetable za te. Dobro, imam pijač na bolje sad. Da nije nestao, actually bi ubijetno. Pa, vrlovatno. Al to je baš, mislim, rekao sam ti, to je baš krim što mu nestaje da je tuj. Al dobro, prebroken je sve jedno, tako da. Hvala svi koji su se subscribe-ovali. Vi ste razlog zbog kog streama, jel da? Tako je. Konačno Nikola streamu češće, buraz, ne želim da se ubijem svaki drugi dan na streamu. Šalnica, ono, nije toliko ozbiljno, nije toliko bukvalno ozbiljno, ali ono. Moram sam obično, previše sam moram da streamam. Koje su dva najbolje junglera od Silver, Petri do Gold? Pa ja mislim, buraz. Jarvan možda, mislim da Jarvan možda broken. On je onako simple, ja bih. Ja baš mislim da nije simple. Echo, ja mislim da je Echo. Echo je meni simple, brate, da si ga. Zato što ne moraš stan da pogodiš. Ja nemam batova. Hello, hahaha. Opala. Gdje je ništa to? Gledaj mid. Oblicka. Okej. To je kind of bad. Mislim da je okej ako... Su dobro odigra. Ali ja nemam bar da kiknem, mislim. To ću ja blue trinket. Rogue. Moram čuvam blue trinket. Možda rade baron. Ne rade ga i dalje. Opala, gospodini. Veliki level 14, jebote, luša. Trešta mi vrta. Priješ trešta. To je bilo čudno. Moraju da biti. Bacit ću ja.
meni treba vanta. O ne. Ja mislim da ne radim ako da pusti meni drugi stil. Da, pravo ti je stil, što ja pušem i... Oklos. GG. Mogu ja, možda mi je turret. Šta mišli o veteranu, što je rekao da dublim najbolji jungler u Španiji i 5 van leca, a on ću predar. A ja mislim da je možda jeste dobar on za Španiju, pošto je Španija sad jako cringe. Mislim sa junglerima bar. Ko je dobar jungler, pored njega, Lamaber. I ostali su fazom random Španci. Jedan gen Kog'Maw, odakle si izbogla. Bolje da mainaš supporta, bolje uraz ću uglasi, support broke. Edil, a barem ne moramo da se šibamo sa zmaja bar. Ja ću iskreno probati jedan kick, pa šta bog da. Ajmo go samo 5 man group na njih. Da, really bad to je position. Da, malo sam i ja dead. Vidimo ko je ova Camille. Ne, niko. Brate, Diana OP, ma da, jesi mnogo jaka Diana, pičku mati. Ne znam, ne možeš ni da je stompuješ u lane, koliko ima buildova i mana, kosti, sve košta nula i ona ima bukvalno siguran kill. Impossible da se dođe. Ajmo fight for this. A ja moram se napad, da, healan. Ano. Možda može ovaj da popop. Imam kurac, brate, je lik ima PD. Aaaa, koliko su loši! PD, armor boots, i level 100. A, dobit će perma ban barem posle ovdje. Jel rekao, nešto šta? Pa sigurno. A dobro, imam 10, jebi. Nisam odgovorio pitanje, pa ne mislim ništa veterano, ne mislim ništa double. U double-ima nisam igrao, tako da ne mogu da džađujem. Nisam igrao dugo. Pa bukvalo ne znam ja kakav, možda je lik Isus brat, možda i nije. Ono, ko to zna? Samo on možda zna. Da li sam gledao NALCS, nisam. Ili imamo šanse da osvijemo EU Masters? Da osvijemo, ne znam baš da li imamo šanse. Ćao svima koji gledaju stream, na buraz imamo hard. Koliko imamo vremena da skrima? Imamo još jedan, možda dva game, verovatno samo još jedan. Još jedan, dva game i Q&A, ako je jedan game. Može, eto. Q&A. Hoće baka da igra. Ako nas zapratite na Instagramu, na Nikola Senpai i LOLSTEF98, mi ćemo se potruditi da on igra. E da, ja nisam promenio scenu. Teško mi je da climbam, ajde carry neki help. Burz igra Jinx samo. Igraš šta ti je fun, u stvari. To je bukvalno bitno. Bitno ti je da igraš fun. Mislim, uopće ne igra. Moraš da tryharduješ, brate. Nije, nebitno je. Ja mislim da je nebitno da igraš Broken Heroja. Zašto ja prvi put kad sam climbovao, igrao sam fazom Ezreala, a nije bio Broken tad. Nego je tad bio Broken Graves. Ne, te što mi si Dora napisala na mom streamu da sam sellout. What the fuck? U kojem je najveća divizija? Challenger. Jel, Magi Felix ima život, pa to moj život. Da, pa bukvalno to moj život. Ljudi, koji je Nikola rank? Pitaju te.
A, evo, pokazao sam. Master 34 LP. Rekao sam da ne, a, da nema shady carry-a, mainuješ supporta. Pa, ono, igraš da ti je fun, pa zavisi. Mislim, Igra teško i je nosiš Nautilusa. game-ova. Ako igraš, ono, playmaker supporta, onda je lakše definitivno nositi. God, old school nickname. Tako kod Stefana na streamu, Stefan izgleda kao da je na sam... Da sam šta? Neko je rekao, tamo kod Stefana na streamu, Stefan izgleda kao da je na samrti. What the Buras, fuck? kako sam ja fucking dobio jungle, a ti top lane? Šta si ti stavio ko rolove? Jungle mid. What the fuck, ja sam stavio mid top i ja sam dobio jungle, a ti top. Ovo je sigurno neki bug, brate. Stavio sam mid Koja je top i ja sam dobio Astrahajla? jungle. Koja ti je petting sa Lissinom Red Blue Gromp? Ili Blue Gromp Red, zavisi koji si side. I gde hoćeš da igraš? Nego, jel ti igraš jungle ili top, šta? A, Ja bi preigrao top, pa by the da. way. Juče Ali ja sam bi ga tebi... outplayovao sa Fiorom. Šta si rekao Mišljenog, ti? ja bi pre da igram top ono fazom, ali ne bi da pikuje Maokai odmah. Pa ja nemam heroje, ali ne znam da li je Maokai. Možda imam Victorious Maokai. Jel imaš Maokai i Poppy? To mi je bitno samo. Poppy mislim da imam, Maokai ja Ali nisam siguran. Maokai. Imam Poppy. A, Maokai je? Nemam Maokai. Can I pick someone? Question mark. Kako da znam koji je heroj dobar u kog heroja? Buraz, idi na OPGG samo i pogled matchups, to ti je ono uvijek safe bet. Uroš Ilić, hvala Thanks. sabu. Sviđa mi se što sad se pišu kako ti izgledaš na streamu. Izgleda kao ja u 2 ujutru dok igram Urf i nemam slušalice jer se bojim da neko ne pane u sobu. Šta sam ja skrivio sad streamu? Ah, fuck you. Maokai. Gospodin Maokai. Sad će vidjeti najboljeg Maokai ikada na planeti. Ili igraš Ili papi. klasičnu Intelicu. Pa ja ću da uzmem onda nešto. Ne znam šta ću da uzmem. Moj omiljeni Neku tank je tag. Maokai. Ali imam moj, moj prešao. pocket pick je Maokai. Šta A misliš previše, a da si previše. igrao umjesto Kolomaksa ili bi Asus svoje e-belo prošle godine ili Kolomaks bio dva levela behind svaki game, ne znam. Kako ste zadovoljnim coachem? Dobar je coach. Prezadovoljne, nismo mogli bolje da prođemo. Nema na čemu, tim. Opet Iverna, opet će me dobiti jer je bolji jungler. Lepsi ko ikona kad te vide, svi se krste. Ali ja moram AD jungler opet, igram, a to je samo Aj, buraz, Lissi. igraj samo. Igraj Graves ako hoćeš, eto ti. Nemam heroja na ovom akantu. Mogu Pyke jungle da igram ako hoćete, Yasuo. Pa mogu si Yasuo, što imam ja setupa mut. Koji srednju si završio medicinsku? Jel Qualimax boosted? Nije boostao. A ko je Chroma Pack? Ko je Chroma Pack? Ovo je jako nekako kawaii, ovo je malo pink, ovo je malo hihi. Ovo je grr, ovo je ena u, ovo je plače, meni se ovaj ena u jako sviđa. Da li je Darlik bolji od Sakraja? Tu su negde, ja bih rekao. Obojice su moji burazeri. Elise, please, kako je Elise ako imam 4 AP u timu? Oh my gosh, it's Nicholas Empire, it's fucking Nicholas Empire right here, right now. Koji spava kao Stefan. Mid Wonderboy. Buras, ne mogu da verujem, otišao sam s mida i opet igram protiv istog ovog retarda što igra ovoga. Ne verujem, brate, actually sam u šoku. Gledaj što sam, ovo kad sam rekao, onda neko napiše, and I, up, sksksk. U kojoj diviziji si na Stefan 3, mislim da sam Diamond 2. Jel ti imaš smite na topu? Ja imam smite, ne. Fuck, nisam vidio da imam smite. Jebem ti mater, Stefane, ako ti uđem na stream i vidim da ti imaš top i mid da si stavio da igraš, a ne jungle, znaš koliko će biti besan posle streama? Dobro, pa ja imam smite. I ne, Znam, ne, ali, top ali i mid. Nemoguće da sam ja dobio jungle ako si ti stavio da ti to main role, jer sam ja stavio mid i top da igram. Hajde, idemo da ga invadem.
Jebi ga, brate, smajtovat ću svakog Kenona i bit će moj vape pressure, brate. Idemo, invadujemo tu. Ne, na mene da me udarate tako jako, ne tako jako. Au. Ne pogrešio rune, nisi. Zašto je smajta? Ja... Treba bi ja da igram i da ne protiv kasi da igram. Koliko sam sad besan, by the way, Stefane, jeba ću ti mater ako nisi promenio. Ako si promenio da ne igraš žene. Ajde, šta se gladimo? U sve tvoje viewere na streamu. Ali kako je moguće da sam ja dobio jungle, a ti si stavio da ti jungle main? A ja sam stavio mid top da igram. Ja sam stavio jungle mid. I mene autofillovalo na jungle. Tebi stavilo na top. Actually, nebitno je plan. Scena, wow, dobro je. It's good. Za malo da igram bez scene. Aha, sviđa mi se kod mene su rekli, zašto taj smite, poraz, zaborio sam na problemu, tako da sad sam jako pešao sad ću. Ideš Cinderhook. Je li odbiljno, ili to je broken? Cinderhook, red smite. E, da, pa dobro, da, poupit ću i jedan na jedan, sigurno. Vidi koliko se usrala, usrala sam ovog smite. Sad sam pogled, zastavio si jungle mid, tako da je Nikola je delusional. Hvala svima, ali kako to može tako da radi? Zato što je autofill glup sistem. Autofill je jako fucking glup sistem, zašto? On je main jungler, a ja sam stavio da hoću da igram top. On će mene da fucking kampuju, sigurno. To je zato što neki imaju autofill protection, pa onda stave da recimo ne mogu da igraju ovo. I onda izbaguje sistem kompletno. Usro se enemy top lane. A on je kog bot. Ovo respektuje hard gore. A bolji jungler, šta da radim. Ovako će biti svaki game. Level 2 even gank je mnogo deadly. Ako gankujete sa level 2... Dok igrate Iverna, ajde dajvajmo top. Udara još malo auto, teko ima. Teko, nemam sad double base, prisam za trade. 10 sekundi, ali je hard sa trade. Koliko ti je? Imam sad. Ali ja ne sam prvi da kažem. Ne možem. Too hard. Ajmo mi da idemo. Vidi. Možda je ovo. Nema flash ili šta. Jer ovi ljudi nemaju flasheve. Vidi ovo, vidi. Oni su umrli od 15 ganku, nema. Ja nemam bar da skočem, tako da ovo je malo zajebano. Vrlo sam ja dead. Ne mogu da flashe, ništa. Dead sam sve jedno. Markom me sred bar. Ja sam dead sad isti. Unlucky kurac, ne znam što nije flashovalo, mogli smo da ih ubijemo sve tamo. To je malo cringe. Čak se pravi Cinderhook, kod health? Bambi Cinder. Pa dobro, to mi je core item, tako da je fajn. Actually, ja kad kupim red smite, ja mogu sigurno da ubijem bilo koga 1-1. Verovatno. Ali ja ću biti beskoristan ovaj game. Ima i bolji bot. Aj, samo kampujem bot, ne mislim da možda... A u stvari imamo Dianu. Ne Dianu, nego Morganu jebem. A oni imaju... Sad ću primati. Ja sam zaboravio, mogu sam smogutim onog prvog kanala, promašio sam ga vi. Pozdrav profesore, pozdrav burazeri. Ipio se malo kaj top. Majte. Ovo je ljudi baš trolu ska. Oni su te, imaš TP? Jesi ti cancelovao? Nikola? Nadam se da me troluješ, viš da. Aha, da, ti nema. Jesi ti cancelovao? Ne. Onda je Sindra cancelovala ovo mid. Što neko TP-ava.
A puši mi kurac da to tako radi. Mrš! Lupa igrice. Nisam namjerno uzao smite. Samo sam zaboravio da promijenim. Jebi ga, happens. No, ja ću samo i Venad igram od sad svaki game, kupim ove boot i trčim po mapi. A mislim da je, Guardian baš cancerogen, by the way. Znači da igram Guardian na Lysion i on će dobiti svaki game. Pa ne znam, zato što tu vi tu kad dođe on prokoje Guardian i baš je onako broken je. Treba mi Varda Red Bull. Ja mogu to činit sa. Ok, vrati se top. Bravo, gospođi si, mnogo si dobro. Ovo je level 6, brate. On ima stun, ne? Mogu ja trčem na mid. On je lane, ova moja. Ja roamujem. Ja sam fajn, ali... A šta, oni beže od mene. Daisy brža od jebote sveta. Nisam mogao da Q-em na vrijeme. A vidi, on ima mobi boots, on prolazi kroz 5 pink warda i samo trči. Bez razmišljenja. Još će ubiti sada. Sveđa vam još uvijek tu, Blade. A možemo top nešto, a? Pa možemo, ne prole. Ali ja nemam puno damage. Ono će se flashao za mene. O, ne. Ja sam dead ovdje, vero. Sam ti rekao, taj fucking Guardian je cancer, bro. E, idem na nju, idem na nju. Oh, ne. Ok, got her. Fucking got the slot. Jebi ga, vrati. Izaću iz ovdje na majke. Bolji su. Oh, actually, so insane. I shall not repeat that mistake. Ne kupujem Iverna posle ovog gama, samo igram Iverna. Pošto izgleda da je mnogo dobro. Jebi Kamski sa mnom igra, kako se zove ovo? Sonu. Sonu, brate, a protiv mene Leon. A, govaj. Na top. Pa ne znam, mogu ja nešto držim tu. Ali ja mislim da probam, svakako je gotov game. Možeš mi će. Aj. Dobro. Ne vrem, ja. Ja ne mogu, ja sam. Au. Ja udaram samo nju, ako može. Jebi ga, brate, too hard. Over level su baš jako. Dva levela, jedna ova i ova isto. Ja nemam pulica, ću gretika. Ma da, probaj se ubiš ne. Ako je nebo plavo, da li sam ja nakon? WTF je ta shield, ma fucking, kako se zove, Guardian broke. Nerf Guardian.
samo malo ne zaoperemo na game da igramo što je. Actually, ja hoću da igram kako se... Treba sam da igram Sonu, brate, top sa Ignite-om i Dark Harvest-om i samo dromu. Actually, možemo da openamo, mogli barem još jedan game da odigram. Pa što pre, iskreno. A nervira me samo cringe, ove game su i Aphelios i Senna bili broken i ja sam dobio top i nisam mogao da igram njih na midu, brate, to je so cringe. Actually, dolazim ja mid. I šta sad ja treba da radim dalje? Ja roamujem bot. Pa oni da, sve imaju wardovano, vrat. Vi headan. Nekad ovakvi gameovi se dešavaju. Biće bolje sljedeći game. Kad nemam nikog od ovih. Fine Forever, Sunrise i... Axios. Ovo je li. Ako ih ne budem imao sljedeći game u timu, dobit ću. Obećam. Ja se nadam da mi Diana neće kolda. Oću ovaj kill. Hvala. Čestitam na pobedi, hvala. Hvala. Hvala svima na subovima, da krenem da čitam. Saki 1-3 i 1-2. Lik neće da dođe do mene. Burus, već je attack speed, nisam vidio. Još će me ubiti! Za malo da me ubila. Sad će Ivan da mi dođe 2 levela ahead. Uzmi mi red buff. Ja te strčim sada tu, da se nahilam sam. Možem bot samo, a? Hvala Vanja za subscribe. Pa ja idem mid da coverim što znam. Actually roaming bot. Trčim ja, malo sam far, ali trčim. Ajmo next, molim vas, oni su svi na TeamSpeak-u. Igraju 5 man primate. Jel možemo ovdje nešto promo? O, brate, koliko mi je cringe ovo. Morgana jebeno fucking cringe. Kad igramo? Opet igramo u četvrtak. Proti crvene zvijezde. E, sad ću ja da kupim mobis, pa sam isto brzko even. Možda dobijemo game. To je problem game. Buras, šta je ovo? Imam neke ikonice na sred ekrana, ne mogu da sklonim. Mislim, je Olaf bio banovan? Mislim da nije. Možda je bio van. Pošto nemam nijednog drugog AD junglera. Dolazim bot, je. Ali ovo je... Dijanom dolazi, ajmo na nje. Ja je pikovan, možda je ubijem, ali neću. O, mrtva se umira. Ubijela se. Flash ovo je. Hoćemo ovdje nešto da provamo. Hoćemo ovdje nešto, 15 minuta, ja. Oh my gosh. Ajmo sad next. FF.
Fast press, yes. Ionia prayed for peace. When Stefan starts an attack with the good luck in esports, what will the enemy reply with? I don't know why you tilt so hard, X smiley face. Albura, Brazzeri, I'm my favorite, so. Molim vas, kliknite levo dugo. Hvala. Okej, okay. Morao sam da ih ispingujem. What? Jel smo nas FF voli? Da. Okej, jesmo. Potra, buraz. Kako sad? Možemo još jedan, brat. Ma, ja mislim, flipujemo, ali ajde. Ali ajde dobijemo ja ovaj game, pošto mislim da možemo, mi je malo... Ajmo onda. Fast. Čekaj, buraz, ulazi mi klient. Ah, Stefan, ZM, GG. Please. Okay, what? Šta da li imam ključ? Ne. Ništa. Ali nekog AD junglera da kupim, ma? Pošto izgleda nemamo nijednog. Ceo će malo da igra AP heroje. Šta misliš, Liš za Climb, dobra je. Ili imam savjet za nju, radi 3 kampa i spam kanku. Olaf nije bio ban. Pokaži skinove, on mi je treći akaunt, nemam skinove na ovom akauntu. Lik ima sve skinove u igrici, bajde. Šta bi sa prošlim gameom, Buraz Open je bio, jevat. Je, morali smo da ga otvorimo, tako da mi smo rekli, ajmo. Momci, gotovo, možda nemam Olafa, samo. Ili imam Olaf. Olaf. Imam ovaj Olaf, game je fucking Olaf otvoren. Igrati ovaj game. Ne, nisam mogli igram Olaf, ovaj game, laš, gotov game. Stefan je znači trolovo, znači Stefan je kriv bio. Okay. Da, i ja sam uvijek kriv. Nunu za penjanje solo queue, pa ako si Nunu van tek igra. Ako rolaš dobro, onda da. Sad sam ti odgovorio šta misliš Elise za Climb i... Savet, sad sam ti rekao. Level 3, blue red gromp i gankuj samo, i to je to. Klasičan čega diffi, od. Cinderhulk ili Warrior Jarvan? Cinderhulk. Cinderhulk. Hvala za subscribe, Urazeri. Kakav je Kog'Maw vadi carry? Not so great. Mid Kog'Maw lepo će bez brade, jebi ga. Zašto ne valja Evelyn za Climb, pa nije toliko jaka. Top 3 junglera na Balkanu po tvom redu. Top 1 Xerxe, ostalo je nebitno. Da li je Vayne dobra za izlazak iz Silvera? Ja mislim da mene ljudi sprdaju sad već. Zašto ne? Nije Vayne dobra za izlazak iz Silvera. Niti iz bilo koje druge divizije. Ali ja mislim da ljudi neće da kampuju Vayne, ono, u low velu. Znam, ali trebaju ti, I guess, kind of mekanike neke za Vayne. I don't know. Kad je počeo stream, trajat će buraz još 40 minuta max, pošto u 7 počinju screamovi, tako da tad prekidamo. To je sve, kad je počeo, ne znam, pre sat i po vremena. Actually, reći ću ti tačno kad je počeo. Pre sat i 38 minuta. Šta je počeo? Kako sam zadovoljan svojim igrom juče, 0% sam zadovoljan, želao sam da se upucam, vrate, poslije gamea, tako da, eto. To je moj kratak VOD review i komentari na moj game, zato nisam ništa ni postovao za taj game, jer sam želao, apsolutno sam želao da se ubijem. Reci tvom drugaru da je tako malo glup ako tako misli za Vayne, jesi čuo? Jesi čuo? Frogen mišljenje, nemam neko mišljenje, mislim da nije prvo igrač, mislim da je Nivija igrač. Oh my god! Xerxe ili Jankos, da li, okej, neću me to počitam, šta misliš o Sajni, mislim da je dobar streamer jako. Da je top notch entertainment na Balkanu. Mišljenje o Karma supportu,
Ne znam šta je buffo i sada, ali mislim da je useless još uvijek. Najbolji jungler za hyper carry je Lee Sin. Elise, mislim nema hyper carry jungler, jungler je useless jer ulti igraš za lane-ove i onda ako lane-ovi ne dobiju, onda kriviš lane-ove i openuješ game. Kao što smo videli sada. Ljudi, pitate mamak 40 puta za najbolji jungler champ za climb za Veolo i rekao je Elise i to je to, ne smarajte 5000 puta. Pa možda sad tek dođu u stream pa pitaju opet. Tj. Možda sad tek došli na stream. Pa me nisu čuli kad sam rekao prvi put. To je s prvih 400 puta. Nice, passive aggressive. Ko je bolji po tebi, Selfmade ili Jankos? Jankos, naravno. Nekog Yasuo na midu. Ma kakav Yasuo, vrat. Te ludi. Yasuo na misliš Origin možda pobedi Spring Split? Ne verujem. G2 će pobediti. Verovatno. Mišljenje o Tihiju, nemam neko mišljenje, igrao sam samo EBL 2 finale protiv njega kad su benchovali Kalua za njega. I to je to. Ili da, on je bio Isus na Skarneru, but what? Ovo Let's? Let's is back. Najbolji jungler sa gold, igra je i Trundla jungle, full attack speed. Elise game možda. Šta misliš o Spookyu? Stavio sam ga na Tatesovom videu, možete gledati, u top 2, na EBL-u. Nice, ja, može Nikola ući Spooky u pupak, šta? A šta misliš o Diana Jungle, verovatno useless, jer gledaš nekad streamera Sainu ili Doublema? Ne gledam naše streamere. Ali upadem nekad na Sainu stream i dobar je streamer jako. Gledaj komentar kod mene, Igor je debeo i daj mu za teretanu. Nije debeo, on je... bulkuje, jel tako? Pitaš za reč? Da. Bulkovan je, da, to je bulkovan. On bulkuje, on je thick. Ćao Stefke, zašto osvajate EBL? Zato što smo... imamo najbolji botlane. Šta misliš o Zlatanu? To je Zlatan, verovatno. Pa nemam pojma, nisam nikad igrao protiv njega. Ja mislim da je dobar, ja sam ugledao gameplay. Ja mislim da Nikola nije gledao njegov gameplay, gledao je samo finale protiv Giantsa gledao i dobili sam, su i da. To je to. I da. On džađuje po jednom gameu, iako je igrao Lee Sina svaki game. To je kako sad ja uzem Lee Sina i dobijem MVP ga ujebote kako dobar lika igra samo Lee Sina. Bio je dobar, dobar je bio, iskreno. Realno Stefan izgleda kao da Isus Hrist. Izgleda mi kao Let's level jungler. Realno S tier. My thoughts. Igor nije debe, on je samo retardiran. Pa ne bih se složio. Ali nemojte da nemojte to gledati. To stvarno nije red. Znači, nemojte da budete toliko agresivni. Jer zamislite da... Najbolji igrač je Evropa ikad, pa Perks ili Caps. Mada i Jankos. Ceo G2 je... Jankos nije sigurno, brate. Jeste. Mišljenje o Lukeziju, whatever. Možda vi ne razumete kako jungle funkcioniš. Ćao Nikola, ćao. O, brate... Hoće li Baka igrati? Možda. Ne smijem ništa da kažem, ali možda. Ne znam jel troluješ za Stefan, ali stvarno igra vrhunski. Ne trolujem, what the fuck, bio sam mrtav odbiljan. Ja imam samo sarkastičan glas, znači meni se čuje, ja... Kad pričam, ne znam, meni je normal voice kao da sam sarkastičan. Stefan pasiv agresiv, TSS agresiv. Nisam pasiv agresiv, moje prošle dva gamea su bila jako cringe. Izgubili smo zato što imaju bolje lanere. I onda je malo bilo glupo da igram na streamu takve gameove. Jel Stefan streamuje? Stefan streamuje, da, na Stefan Nikolić. Idite, subscribeujte se kod njega pa se vratite kod mene. Šta mislite o midu i topu u ekipi Shimesa? S obzirom da sam ja birao mid i topu u ekipi Shimesa, mislim da su dobri. Donekle sam birao. On to sad kaže kao da je on sve sam uradio, znači ja sam bio tu. I was there. Zašto Dedil nije u lecu, zašto nije dovoljno dobar? Dalje je Katarina dobra za gold plat. Ova Nivea je hard, Isus, by the way. Ova Nivea je jako dobra. E, znaš, ali no joke. Znaš koliko je dobra? Ajde, brzo čitam pitanje. Kakav je mate na midu, to može Nikola ti odgovori. Luka Aksić, hvala Isus. Na... Isus, ja sam se ogrešio za njega, ako želite da vidite gde sam ga stavio, ali ja ću da vam kažem sad. Post, first day of EPL, mislim da sam se ogrešio. Banujemo i Verna, pošto ne možemo proti tako dobri džungler da igramo. A ja ću banovati gospođicu. Jel Katarina dobra za gold plat? Katarina je dobra bilo gde ako znaš da igraš. Jel Bifo dobar igrač jeste?
Hvala, hvala svima koji su to rekli. Da li za climb igrati mnogo gameova ili izaći poslije jednog luza? Pa zavisi. Za climb verovatno, ono, igraj koliko hoćeš. Igraj dok ne misliš da igraš loše. Kad misliš da igraš loše, onda prekini da igraš. Šta misliš o Spookyu kao jungler, rekao sam malo pre. Kako funkcioniše jungler? Pa jungler je komplikovan role. Ne mogu da ti sad odgovorim instant na pitanje. Najgori jungler u letu, verovatno, Kader ili tako neko. Ou, jebot, koji si hater. Igra je Masterija, ne znam da li imam Masterija na ovom akantu. Nemam Masterija. Sada ćemo vidjeti što će moj gospodin da uzme na botu. E ako on uzme Senu, ja ću da uzem iz Fortune. Ako on uzme iz Fortune, ja ću Senu. Zašto nisi u letu? Hehe, zato što igram za... Šajim se. Niko se ne bori sam u... Mišljenju Akali, broken. Vipo ili Vander, Vander. Kako counterovati Warwicka? Bilo kako. Piku šta hoćeš, useless heroj Warwick. Jebo ti isti glas, nije istina. Uuu, Lucian top, to je actually baš hype. A nije Lucian. Dobro večera ti za climb. Pa, ne. Jesi ti Senpai imali to veze nema za jesti hentai? Ne. Puno. Ili jedi pa čekaj jedno sat vremena pa onda igraj. Top 3 naša junglera. Neću sebe da računam. A ako misliš naša, onda ću gledati balkanska, reći ću... Xerxe, Ryuzaki i Double Aim. Recimo. Pa nema neko bolje, brat. Još. Verovatno. To je sa Balkana. Sad ćemo da vidimo zapravo, zanima i mene. Blue Erzor je bolji sigurno. Ok, Blue Erzor. Ali je li se računao on kao... Pa Balkan. Pa da, je li se računao kao Balkan? Sigurno se računao. Mađarska. Ovako. Šta imaju? Imaju ovo, ajmo Elise. Jel imamo... Sam zadovoljan tim sluškama. Jel ti meni igraš Sen u topu? Je. Da li je AP Trantle dobar za izlazak iz gvožđa? Pa verovatno nije. Za gvožđe je dobar sigurno, da. Ja sam zadovoljan tim sluškama, pa onako džene. Morat sam kupim nove ove, kako se zove. Kapice valjda za slušalice, ne znam kako se to zove. Kavere, pa znam, pošto su se raspali. Da, grafička za LoL 15 do 20.000, Stefane, pomozi, ja ne znam. Da, grafička za šta? 15 do 20.000 dinara, pita neko. 1060 GTX. Jeste čuli? Imaš mastera, dodge, možda. Jankos ili Broxa? Jankos, naravno. Kada će 1-1 sa gledocima? Nemam gledoce, toliko da igramo 1-1. Mada možda imam, sad me šerovala Fortuna, sad smo big boys. Nasad ćete se vršiti do V19, pa trebalo bi valjda da. Ajmo win, pa igramo scrim. A ja se pripremam, pošto nadam se da ću scrim igrati Senu. Nisi odgovorio na pitanje 3 naša junglera koje pričaju naš jezik, malo pre sam odgovorio. Neko je pitao 3 junglera sa našeg prostora, ako sam Xerxe, Double Aim i Ryuzaki. Ali verovatno može da prođe i Blue Erzor, Spooky, da im koga još ima na listi, Blue Erzor, Spooky, ko je Kaspina? Kura, samo ući na LoL Pro, samo i stoji Balkan. Pa na LoL Pro i gledam sada, i nema niko. Ozbiljno. Tako da, a na kojim pričaju naš jezik, pa evo recimo, Double Aim, kako se zove, Double Aim, Ryuzaki i Bellamy. Da li još gledaš anime? Da. Može par savjeta za jungle? Ne može. Ne znam što da ti kažem. Sena. O da, sorry, zaboravio sam Sena. Jesam ja stavio Sena. Jesam. Da, to casuali. Imam Razer, Black Widow, Chroma V2, to sad vrlo. Kako da se istakneš u, kao AD carry u competitive play-u? Pa tako što tražiš da svi igraju oko tebe. I tako, moraš da budeš... I da imaš dobre mehanike, to je to. Al ono, pita me, Ivan Delac, šta mislim o Promised Neverland? Promised Neverland, najjači anime ikad.
Znaš da me umalo natjera da gledam. Mislim, pokušao da me natjera da gledam. Pa, ja sam te natjera da gledaš. Halo? O, halo? Ne, ne, ne to da mi radi. Ok, mutovanje. Jebeni retardi, znači što su došli da me invade. User joined your channel. Halo, šta je ovo? Ne znam, harasovani smo sad trenutno. Ja bi jako da ne radimo ovo što mi radimo trenutno. Ali trebali bi ovdje da stavimo. Zašto Stefan i Igor ima isti tip kovnice? Pa ne znam. Jer smo dobili listog tima. A da, jeste, igra kad su igrali za Grey. Jel su oni invadovali nas ili šta? Huku je! Huk? You can hook. Ja bi da dropujemo ovo, idemo na... Ah, mada možemo da ga... Joinkujemo, fast. Tasteless je običao da će live igrati Tsundere simulator. Šta će igrati live? Tsundere simulator, ja ne veram, ne, ne veram. Šta je to? To ne veram. Ne znam, neka igra, ja ne znam, ne znam šta je to, neka anime igra kao fora. Tsundere je kao likuša koja je onako... Unaš da ne znam kako da objasnim to, vrat, kao... A zašto je veliki ima toliko malo healthy? Možemo dao neki fat leash. Da, neki fat leash, da, da, mi slapamo side ove. Ne, ne, slapamo, idemo na njegov red. Pušuj dolje. Misliš, idemo na naš red? Da, da, da. On ga već radi, bajde. Možda kreneš samo? Dropuješ ovdje da kreneš, ubit ćemo ga. Ajde, ajde. Ja mogu mene kripa i kreći. On ga već završio, brate. Gdje je on? Evo ga. Ja idem ka njemu. Level 2. Da mogu flash? Ili imaš to ono da ga slobaš? Ok, daddy. Koliko ste dobri? Koliko sam ga slovovao, basic attack-o. Nisu sam. Ti gledao Demon Slayer, znaš da nisam gledao Demon Slayer, to bi trebao da gledam. O, dosta anime, molim vas. To bi trebao da gledam, ono, to je anime of the year bio fazon, ono. Al' meni je Wave jako bad, neće trebati help sad. Na mom streamu se ne gleda anime, ako hoćete da dođete na... Meni treba sad help, bede. Aj. Ali Aurelion ti može doći. Mogu da ga baitujem, bede, pošto imam je. Aurelion ti je top sigurno. Či imam tako igra. Da. Dolazi ću mu flash nešto. Dolazim. Mogu su cringe, jel? Ja mogu polako samo ti igram, nemam, idi ka meni. Jel me sprdaš? O, to je jako bad za mene. Što je bad za tebe? A, donje dobio kill, jebik. Pa idi back, TP-ve se, stičiš na red. Jebik ga, bolje žao. Ne veram da igram bad TP, ne. Da li počinješ redno da streamuješ, verovatno ne. Ali, sabujte se na stream i onda ćete vidjeti kad streamujem. Ili me zapratite na Instagram, ti si deda. Uuu, imaš ih, oni tu. Oni troluju. I'm a bot. Oni me var. Skidam bot vision, relivo trash. Ne mogu cannon da uzem, jete. Šta treba? Meni će trebati cover jer vam moram da ispušem ovo, bajde. Najveći turnir koji sam osvojio. Pa ili LGC 1 ili neki EBL. Koliko ih je bilo? Ovo je fucking hard da nije useless. Šta si ti rekao? A možeš ti to sam, verujem ja tebe. Koliko mrzim ovako, nemam nigdje ništa da radim. Pozdrav svima, kako sam zadovoljen s inačnim gameom od svog playa. Ja ne mogu da pričam, brate, koliko sam besan. Nisam toliko zadovoljen koliko sam ja igra. Nisam toliko, nisam uopšte zadovoljen.
Ide se base. Koji je tvoj najveći elo? 1200 pojena, to jest oko 1200 pojena na vestu i 1200 nešto pojena na istu. O ne, oni su baš istrovali. O, ubiće bardo, da. Please, like, what the fuck je ovo? O? Oni neće nikog ubiti. Ali ja sam još level 3, ali sam, imam 4 kila. Da li sam nekad igrao preko? Jesam. Ne razumijem, kad igram botlane, Aurelion Sol stalno kampuje mene. Sad igram toplane i Aurelion Sol samo mene kampuje. To je hard cringe. Možda pušuješ top, ne? Pa, mogu, ali ne bih pušao. Janko. Mu pomerit će ti se samo ako oni krenu, da je. Imam ti i ultis. Tek ti hoće na blue da mu ideš. Hoću ili blue ili mid die. Pa puši, ga, zove mi zvult, tako ti treba. Okej. Putujem ti, javni. Buras, sa fano baš je. Pazi, beži, ne znam gdje je Remet. Je. Ne mogu da verujem da je lik tako hoda, ali nije ni bitno. Nisam gledao. Što više ne igram, pa igraću. Ovo je samo jedan split ovdje. Aj, može pomoć top sad. Aaaa, baš hard, jako sam low. On je top side pusher. Okej, vidim ga. Gdje nije. Čiliš. Šta mislim o eku jungle? Pa ne toliko dobar. To, jako dobar za solke. Ako je znači da igraš? Ima insane clear. Nema insane. Jako je safe. Ima insane clear. U poređenju s Kianom ima fucking insane clear. Nice. Idem i opet ovaj retar gore. E da, pitao sam i Sajnu i Double Ame, bili su rank 1 isto. Ja sam neupoznan sa tom činjenicom, ali okej. Ako kažu da jesu, onda možda jesu. Ali ja mislim da nisu. Znam da su obi bili challenger isto, ali rank 1 ne sjećam se. Baciš im jedan tako XD, kad su toliko retardirani. Jer jednostavno ne možeš da veruješ da je lik toliko loš. Lik ima 50 CS behind, da nije je, to je... Ne veruješ, man. Ja ga malo chunkujem, idem base, imam puno golda. Sajna na EUNE jeste, ne znam ja da je EUNE isto. Ćemo mobi boots? Nećemo mobi boots. Idemo... normalno. Sajna jeste double, ne verujem. Mogu bi ovo da pomerim ako nasred ekrana. Opa, što je desilo mid? Mut za pet. Imaš ult? Da? Ali... Mislim da je dead. Red je double. Da. Znači mogu pokupim neki farm. Gledaj mid, gledaj mid. Imate ga vi. Ja actually nemam mana za ult, by the way.
Ama onak. Možda nisam trebalo da smajtim. Koje sluške imaš, pa one što je ovaj reklik. Mišljenja Dijani i Dijana fucking hardbroke. Razer, od Bavalja, tako sam što. Razer, Kraken, od Bavalja, ovak. Eto, eto. Gle, gle, Anivio. Anivio Isus. Koliko je dobra, ja ne veram. Nisam vidio što radim. Slike fucking Isus, slike so fucking clean. Ovo je Frogian, sigurno. Blue for Pryo. Da, da, mislim, meni je hard bio funny tehnik, ali juče igrao sa mnom i nešto sam hard run downovo bio. Što dobiješ kad maksuješ R? Dobiješ jednog ovog malog pauka. Ali jest? Jedan mali pauk. Pa znam, ali so funny zvuči kako si to rekao. Sajna na EU Vestu bio rank 22 max. O, neka je, svaka njima čast. Al to je bilo baš davno. Rekuš ti Anivija Isus. Odo ja base pa gledamo top dobima. Malo za stream. A, bot nije dead. Možeš i bot, ja gledam bot. Imaš ult? Pokušao sam, ne vidim. Ovo je Vardovana. Imaš? Ne imaš. Ne. Kurac, nemam pare za to. Možeš ti samo Herald da uradiš, on ne smije dođe. Ja sam ispošao. A, cringe tech speed. A šta misliš, da li LoL dobija ili gubi igrača? Pa drže se na isto, ja bih rekao. Vjerovatno dobija, I guess. Trebalo bi da dobija. Sad samo stan na Heralda, dobijem još jednog pauka. Ja ne znam da je ovaj lik na top. Kada se dešava, Renato na botu? Jel teže sad ući u veće jelo? Nije teže, već je lakše. I zato ima brdo high-elo igrača. Koji ne zaslužuje da budu tu. What the fuck se dešava u ovom game-u? Znači, on je fucking run down-e. A, koliko plate-a ima top? Dolazim ti ja top. Gde mi je red buff? Jedan health sasvim. Idi Anivia one trick i u promoju za master, malik je fucking hard Isus na Anivia, juče mi je igrao game sa ono. Šta ćeš raditi posle, ali pa da se ubio, vjerovatno. Same sis. I'm gonna fucking end myself. Najs, moja scena top je cijela, ovo već od mene, cool. Sport, ja sam... Ja sam Isus, brate. Šta radi? O, opala! To je izgledalo jako funny, gledaj. U, ona hard game, joj. Vidio. Spider form da idem. Previše stvari mogu da mogu. Muca. Gledaj bot je ljena u gangbangu. Ne vratu se da nju. Gledaj od. Pa gledaj. Stefan delo kod ima IQ 200, a TFS je na 20. To nije smiješno. Ne tako mom Tasteless. Don't touch my Tasteless. Možemo ovu likušu. Ne. Tu je. Buraz, ako sam jedno E pogodio ovaj game, klipujte. Nebitno je. Nebitno. Evo to je. Još se li iz fucking brutnici. Aurelio je nafak ovde. O, pogodio sam E. Hvala goleme. Nice, clip that. Evo, do backa. O, pogodio sam još jedno E. Nice.
sam ja debel, ne? Okej. Možda nisam trebao to držim, ali gotovo game svakako. GG, well played. O, oni su završili, okej. Nice. Okej, Senna top nije toliko loše, isto. Reportati Nikolu. Uraz, hard sam iznog, oni su mental boom vali kad sam ih 2-1 gore ubio. Koliko ima vremena? Imamo jedno 10 minuta. Pa 10 minuta. 10 minuta Q&A. 10 minuta Q&A, pišite šta vas zanima. Zašto mislite da niste funkcionisali dovoljno dobro u Fenderu? Pa Fenerbahče ima problema s, ono, pored junglera. I oni kad su mene zvali, ja sam mislio da je samo jungler problem, ali nije bio samo jungler problem. I onda ja nisam mogao da promenim ništa tu. Kako si? Onako. Koju drogu koristiš kad tako igraš? Pijem puno vode. Ne znam da li se to računa kao droga. Jel po tebi Milica bolje od Sake? Ne jeste. Šta misliš o LCS-u? Ne gledam LCS toliko. Da li imam uzora? Nemam. Jesi Nikola mutovo? Da, Nikola se mutovo, okej. Da mogu na miru da čitam. Da li imaš LOL uzora? Nemam. Ali tipa moje ime, LOLStefan98 na socijalnim mrežama, dole u descriptionu. Je zbog toga što se Pina zva LOLPina98 pa sam ukro. Ali inače nemam nekog uzora. Mislim da je Tarzan najbolji jungler. Najpametniji jungler, ali sve podjednako poštujem. Dobre džanglere. Zašto turski igrači džubretari? Pa ono, nisu. Ima dobrih turskih igrača. Neki su i u LCS-u. Kako pravilno analizirati VOD review i da li radiš to? Pa, ono, zavisi šta gledaš u vodu. Ako gledaš petting, samo pratiš petting. Gde on ide, kako on radi kampove i to je to. Kao jungler više na komunikaciji, ne toliko na onome što možeš da vidiš na streamovima. Tipa da znaš, da gledaš wave-ove. Gledaš recimo, top wave se stakuje i ide u njih, da li treba da mu shadowuješ, da li znaš da je enemy jungler, da li ti je bolje da ideš da otkriješ da je enemy jungler u enemy džungli ili da ideš da blejiš sa tvojim lanerom u lane-u, da ga ne bi gankovali. Pratiš lane-ove, imaš dobar petting i to je to. Šta mislim, Sejuani jungle i Zilano na support, mislim da su useless oba. Koliko pointsa imaš na Lee Sinu? Nemam pojma. Ovo mi nije main account. Ne znam kako se to gleda. Level 3 sam sa Lee Sinom na ovom accountu. Jesi gledao mic check the first week? Nisam. Milica ili Nemesis? Ova je Nemesis. Nemesis zna da igra jako dobro ako jungler. Ili to samo sa self-medom, nisam siguran. Ali kad sam igrao s njima, solo je bio jako dobar. Da li je Drake overrated? Da li je Herald dobar trade-off za Drake? Drake, ovi sami Drake-ovi sami po sebi su baš useless, ali Drake solo je broken, zato se istakuju Drake-ovi. Ne uzimaš Drake-ovi zbog Drake buffa, ću uzimaš zbog ovog Dragon solo na kraju. A Herald je okej. Vrt je trade-off, tipa ako možeš trade-ovati prva 2-3 Drake-a za 2 Heralda. Mislim, trade-ovati 2 Drake-a za 2 Heralda je mnogo vrt. Ako ćeš, ono, imati dovoljan lead od tih Heralda da kontestuješ druge Drake-ove. Tasteless ili Nikola? Pa igraju dva različita rola, kako mogu da ih poredim? Kakav će perks biti na midu? Pa verovatno lošiji od Kapsa, ali bit će okej.
Pa mislim da i Crvena zvezda i Energy Pot imaju svoje weaknesse, a ovaj tim i nema baš tolike weaknesse u kom igram sada. Zato mislim da smo bolji od svakoga. Iako nam prvi game, iako izgleda kao stomp, ja mislim da smo igrali mnogo loše nego što možemo da igramo. Mnogo smo bili uplašeni, mnogo smo sporo igrali. Znači na supportu Leona, Nautilus, Braum, da. Milica ili Perks, Perks. Šta misliš o Dardoku? Mislim da je dobar. Jel Milica je dobar za Lecu? Naravno, pa zato je u Lecu. SK Gaming dovede tebe, Nikola Milic, mislim da bi imali jači roster nego njihov trenutno. Pa mislim da SK nije toliko loš. Jesu bottom tier, ali nisu loši. Može i opa u Lec, možda. IK-na ne igram više, sad ću da prekinem stream. Tako da, hvala svima što ste gledali stream. Streamovat ću opet ovih dana, možda, nisam siguran. Sad imam scream za 10 minuta, moram da idem da uzmem nešto da jedem i do WC-a da bi stigao na vreme. Tako da, to je to. Hvala što ste gledali, zapratite me na Instagramu, lajkujte video, sabujte se i to je to. Pozdrav.